Šećerna bolest ili dijabetes je hronični sistemski poremećaj metabolizma koji se karakteriše povišenim nivoom glukoze u krvi. Jako je bitno napomenuti da ne bi došlo do ove bolesti i svake druge treba voditi računa o ishrani, to jest paziti šta unosimo u naše telo. Zdrava ishrana je više od pola zdravlja. Šta to znači? To znači da zdravom ishranom, pre svega biljnom, branimo i čuvamo organizam od svake bolesti. Ovo je prava bolest poremećaja krvi u pogledu iskorišćavanja u organizam unete hrane. Šećerna bolest je u stvari skupljanje nepotrebne količine šećera u krvi i izbacivanje tog šećera s mokraćom. Do ovog poremećaja dolazi usled prekomerenog uzimanja šećera ili hrane koja stvara šećer, na primer jela od belog brašna i testa. Uzrok ovom poremećaju nije samo obilno uživanje u šećeru, šećerastoj hrani i nekretanje, nego i nervni potresi, teške brige, slab rad jetre koja treba da prerađuje i raspodeljuje šećer u telu, slabo stanje bubrega, oboljenje žlezda u telu, gušterača pankreasa itd. Dijabetes se karakteriše povećanom količinom šećera u krvi. Smanjivanje šećera u krvi i u mokraći zahteva raznoliko i odgovarajuće lečenje. Ako je bolest došla usled preteranog šećera i hrane koja sadrži šećer, onda treba prema tome krenuti sa dijetom. Ako je uzrok bolesti teško nervno stanje, onda, pored dijete, treba pristupiti k lečenju nerava takvog bolesnika, dakle raditi i duhovno na sebi. Ako je uzrok neko oboljenje jetre ili žlezde, treba lečiti jetru ili žlezdu. Ako je gušterača obolela, onda lečiti nju, to jest njeno nepravilno lučenje. Hemijski lekovi pomažu, stišavaju, umiruju i umanjuju količinu šećera, ali njihovo delovanje nije dugotrajno, još manje stalno. Dok se uzimaju pomažu, kada se prestane povrati se, zato je jako važno hraniti se zdravo, biljnom hranom, zdravim brašnom i zdravim šećerima, da ne bi došlo do bilo koje bolesti. Pored zdrave ishrane treba piti i mineralnu vodu. Broj biljaka koje se mogu s uspehom primeniti u lečenju šećerne bolesti nije veliki, nažalost, ali s obzirom na njihovu dostupnost svakome, možete da ih primenite i ispitate na sebi, kontrolišući procenat svoga šećera u mokraći i u krvi. Evo nekoliko biljaka. Valerijana ili odoljen. Valerijana je višegodišnja zeljasta biljka. Raste kao samonikla biljka u polusenovitim šumama, na livadama sa više vlage, pored reka i potoka. Uspeva na nadmorskoj visini do 2000 metara. Ona sadrži valerensku kiselinu koja je odgovorna za njeno sedativno dejstvo. Valerijana se koristi kod nervne napetosti, razdražljivosti i stresa. Njena efikasnost je potvrđena kod nesvestica, histerije, grčevitih, bolova u predgrlu srca, grčeva u disajnim putevima, nervozi koja se ispoljava na želucu i crevima. Odlična je kod šećerne bolesti gde je uzrok teško nervno stanje. Ispoljava sedativno dejstvo i smanjuje stres i agresivno ponašanje. Može se koristiti na dva načina, kao čaj i u kapima. Priprema čaja. Za čaj se koristi koren valerijane, 2 do 3 grama na šolju ključale vode, nekoliko puta dnevno. U kapima. 15 do 20 kapi u malo vode. Kapi možete naći u bilo kojoj prodavnici zdrave hrane, kao i druge čajeve. Crni dud. Crni dud je visoko listopadno drvo poreklom iz jugozapadne Azije. U Evropu je unešen veoma davno. Može porasti do 20 metara i ima široko razgranatu i gustu krošnju. Kora stabla je sivo smeđa. Izdanci crvenkasto smeđi, dlakavi, a u jesen postaju tamno smeđi. Otporan je na suvu klimu i prema zemljištu je skromnih zahteva, tako da je i na gradske uslove otporan. Pored toga što dudinje imaju osobinu da izazivaju stolicu, imamo i tu korist što njegovo lišće može da posluži kao sredstvo za smanjivanje šećera u krvi. Po pričanju starih lekara, njegova kora može da ubije i pantljičaru. U njegovom lišću nađen je i mangan koji ima vrlo veliku ulogu u telu, a tako isto i tanin. B2 vitamin kojeg ima u njemu prepisuje uticaj na opšti metabolizam i bolje podnošenje ugljenih hidrata,
kao i taninu koji utiče na bubrege. Takođe sadrži flavonoide, folnu kiselinu, vitamin C i tako dalje. Priprema čaja. Supenu kašiku lista duda preliti sa 200 ml ključale vode. Poklopiti 10 minuta i procediti. Piti 3 puta dnevno po šolju nezaslađenog čaja. Ovas. Svima jako dobro poznata žitarica. Ne moramo puno govoriti o njoj. Prema izvesnim naučnim istraživanjima može se pretpostaviti da ovas deluje slično insulinu. Ovas ima rastvorljiva vlakna i korisna jedinjenja koja mogu pomoći ljudima da kontrolišu dijabetes. Vlakna igraju važnu ulogu u varenju i mogu pomoći i u usporavanju razgradnje šećera u telu. Sprečava skok nivoa glukoze u krvi i u insulinu, zato jedenje hrane bogatim vlaknima poput ovasa može pomoći osobama obolelih od dijabetesa da očuvaju stabilnost šećera u krvi. Ako želite da podržite naš rad i ako smatrate naš rad korisnim, lajkujte video i zapratite naš YouTube kanal za više videa o prirodnom lečenju. Ostanite zdravi, s Bogom!